Ovo su sušičinke kojima ti pokazujem koje je najbolje testo za palačinke. Pre nego se to desi, lupi follow i reci mi koje testo tebi izgleda najbolje. Koristili smo 3 testa sa kanala i 3 punjenja za koje su sastojci u opisu. Prvo, inspirisano Balkanom, prilično bogato i jako. Drugo, sushi inspirisano Philadelphia roll sushijem. Treće, Hengri punjenje kog sam se prvog setio pa ga od sad tako i zovemo. Ako primećeš da ne pričamo o testu od 3 sastojka, ono je toliko loše i gumeno, pa jedino preporučujem da ga koristiš kao vijaču, a ne kao palačinku. Ruski blin, svakodnevno testo, ima izrazito hrskavu koricu i najbolje je za jela u kojima je palačinka samo nosilac jer ne dodaje svoj ukus. To su neka jača punjenja kao što su ovo balkansko i suši punjenje ili tipa lazanje od palačinaka koje te čeka na kanalu već u nedelju. Francusko testo, ovo je testo za nedeljni ručak, ima vrlo prepoznatljiv ukus sa slatkim notama, pa ga je najbolje koristiti sa slatkim punjenjima koje nisu prejaka, tipa blagi džemovi ili slatko od jagoda. Mada ja bih uvek stavio i nutelu i šlag pa nek mi presedne. Takođe jela gde je palačinka glavna zvezda tipa krep Suzette dolaze u obzir. Ovime završavam serijal palačinke te najavljujem da će tvoj omiljeni influencer početi da kritikuje i tuđu klopu, a ne samo svoju i to koliko već sutra.